Koji je najbolji avion? Najbolji avion je Suhoj, Su-27. Jel imamo to mi? Imamo mi 20 takih aviona. Srbija ima 20 Su-27. On može, ja sam gledao, 8 tona može da ponese što raketa, što oružje. A koliko može da leti? Može da provede i noću i danju. I po noći i po danu on može da leti bez problema. 22 km može da leti u vis, ovako sad onda da se uspravi i da ide 22 km gore, može da leti. I da drži nivo. Znači ne može mu niko ništa. Ne može niko da ga ima ovako, kad može da eskivira ovu raketu. Znači on ovako može da ide uspravno. Znači on odjednom može, ako leti, on može odjednom da ovako stane da se ukopa i da ide uspravno. Znači Amerika nema takve avione.